Dobro večer. Gledate emisiju Diskurs, a večeras ćemo razgovarati o književnosti, o jednoj jako lepoj knjizi koja se pojavila pre nekoliko meseci. U pitanju je knjiga Polaris, Poslednji grad, a moja večerašnja gošća je autorka ove knjige Snežana Kanački. Snežana, zdravo. Dobro večer, bolje vas našla. Da li sam dobro akcentovao tvoje prezime? Jeste. Kanački. Da. Ok. Kao što sam rekao, pre nekoliko meseci, dakle, sveža knjiga. Ima li nekih utisaka do sad? Pa evo ovako, dosadašnji utisci, što sa interneta, što od prijatelja, poznanika, su uglavnom bili pozitivni. Sad, da li je to slučajnost ili se stvarno tu krije jedna dobra priča, ne znam, prosudite sami. Da. Pa u pitanju je naučno-fantastični žanr, jedna fikcija, jedan postapokaliptični svet. Koja beše godina? Mnogo daleko od sadašnjeg trenutka, da? 28. vek, 2736. Da. Ima li, da kažem, takav sinopsis, neki komunikativni potencijal? Da li ljudi kada čuju tako nešto žele da pročitaju knjigu? Koja to raskrinkava neku budućnost? Možda ja tu činim grešku. Prvo, kada me pitaju o romanu, ja kažem to je naučna fantastika. I sad ljudi, ne vežu ga za vanzemaljce, za, ne znam, neke svetove, multiverzume, ali ono što ja izbegavam u prvi mah da kažem je da je to u stvari jedna ljubavna priča između dva tinejdžera koji, eto, igrom slučaja žive u tako dalekoj budućnosti. Međutim, sama ta post-apokalipsa i ta fantazija možda ih jednostavno odbija da uzmu roman u ruke, ali ima i onih koji žele da čitaju, naravno, a najveći pozitivni utisci su upravo došli od ljudi koji su rekli da ne čitaju naučnu fantastiku. Da. Koliko ti je vremena trebalo da u literarnom smislu ovo zaokružiš? Nekih 1,5 dana. Sad, nije sve vreme bilo pisanje, nego tih par meseci je bilo samo bacanje teksta na papir. Posle toga je išlo sređivanje, pa izbacivanje nekih delova, ubacivanje, pa onda sam u momentima nekih htela i sve to da bacim i da krenem iznova, ali opet vratim se priči. Vuklo me jednostavno da završim, ali uvek sam imala neke obaveze pride, stoga je to, kažu ljudi, mnogo 1,5 dana, ali nije kada se, ne znam, tako predate nečemu. Da. Šta bi rekla da je najteže u tom procesu? Ovo te pitam zato što ti ne radiš nešto što je realno, dakle ne možeš nešto direktno iz svog iskustva da dočaraš, ti si se oslonila na fikciju, svašta si sama izmaštala i zanimljivi su termini, ovi fiktivni toponimi, Polaris, onda imaš jednog lika, sada sam zaboravio kako se zove, na V, koji je neko, onako ne baš realno biće, kako se beš on zove? To su bića iz legende Varguni. Da, dakle to nisi ti izmislila, to postoji u legendi, jel da? Zapravo ime tog bića je moje, to je te vrste, ali sad to biće može da se veže i za takozvane jetije ili ne znam nije tako neka bića. Ali ti si izmislila izraz Vargun. Da. Kako dođe do toga? To me baš zanima. I to je isto nešto što je, kako da kažem, samo došlo iz mene. Ja sam razmišljala kako bih nazvala ta svoja čudovišta i sad mnogo imena mi je padalo na pamet, pa uzmi, briši. Čak šta više, kad sam pisala prvu verziju te priče o njima, mesto za čudovište je ostajalo prazno. Kao da sam pretpostavila. Da, samo je crtica bila. Da. Polaris je takođe zanimljivo kao toponim. Pretpostavljam šta ti je bila inspiracija za to, polarna svetlost, daljina i sever, jer, kako ti kažeš u ovom romanu, jedino što je preživelo u 28. veku, to što je ekološki bilo drživo, kao nešto gde ljudi mogu da žive, je sever planete. A zašto baš sever? Zašto ne neki pojas oko Ekvadora, taj centralni? Pa, jednostavno mislila sam da će na polu ljudi moći da se sklone, jer ako, ne znam, krene voda da obuzima celu planetu, kapiram da će pol da ostane suv. Da. Pa dobro, kažu da inače, da kažem da su severni delovi planete ekološki mnogo ispravniji i mnogi teoretičari koji se bave time, pa čak i koji pišu, takođe negde imaju viziju severa, kao nekog poslednjeg utočišta na juga, što je meni takođe zanimljivo. Čitao sam i komentare na Facebook stranici tvoje knjige. Ima nekih koji ti zamenjaju manjak originalnosti. Šta ti kažeš na to? Svako ko nešto izmisli, nažalost, ne može toliko nešto inovativno da ubaci. Sad, ako ja izmislim biće, ono mora da sliči na nešto ili
ne znam, nekog lika sa tužnom sudbinom, opet neko pre mene je već tako nešto slično i uradio, što znači ta originalnost u stvari se sastoji iz više iskombinovanih stvari, kao, na primjer, ne znam, lik sa tužnom sudbinom, srećeš udovište, spašava devojku, opet, to je sve već viđeno negde, ali u skupini jedne priče opet deluje kao nešto novo. A šta je tebi bila inspiracija? To jest, kakav je tvoj čitalački staž do sada? Evo ovako, pošto zaista mnogo volim naučnu fantastiku u vidu filma, ne znam, knjige, čak i pesama, eto, odlučila sam da sama stvorim tako neki svet koji je nastao nakon stradanja i apokalipsa, ratova i svega što bi moglo da uništi zemlju. E sad, neko to moje viđenje sad meni nekako tinjalo u glavi kad god bi gledala neki film na tu temu, rekli, ja bi to ovako napravila ili onako, i iz toga se rodila ideja da stvorim neki taj svoj svet. A kakav je osjećaj čitati svoj rukopis sa određenom vremenskom distancom, kad je već gotov? S obzirom da je knjiga napisana još 2007. završena 2008. godine, ne znam, mislim, nekad mi se čini kao da je pisalo dete, kao da je pisao drugi neki čovek, a dođu momenti čak i kada se iznenadim, kao, wow, da li je moguće da sam ja ovo napisala, malo to zvuči, eto, nekako čudno, ali zapravo je tako, čovek zaboravi jednostavno šta je pisao i onda se seti, pa se nekad iznenadi, nekad razočara. Ali to me je od uvek zanimalo, s obzirom da mi, kako vreme prolazi, napredujemo, više čitamo, menjamo i stil. Ti kad treba da se vratiš na nešto kada si pisao u periodu kada si bio manje potkovan zanatski, kada si imao skromni čitalački staž, pretpostavljam da će ti delovati i manje kvalitetno. Uvek mi misliš što bi danas uradio bolje, drugačije, kako se onda umetnici nose sa tim, kada vide svoje rane radove. Pa da, nekad kudim sebe ja zašto nisam to ovako uradila ili onako, ali naravno tu uvek ima mesta za napredak, kao na primjer neko naredno izdanje, može biti dopunjeno. Na primjer drugo izdanje Polarisa bi moglo u sebi da nosi neku dodatnu priču ili ispravku nečega što sam ja pre 10 godina smatrala da je važno, a sada možda nije ili tako. A da li si pisala umeđu vremenu dok si čekala da se ovo objavi? Jesam, zapravo započela sam nekoliko priča i svaka je različitog žanra. Naučno-fantastičnog ili? Jedna je naučna fantastika, druga je thriller, treća je nešto kao, nije ni psihološki thriller, ali je, kako kažem, neka priča iz dubine duše. Možda je čak više slična hororu nekom. Da. Da li smatraš da naša i regionalna scena, to jest ta scena koja piše na ovom jeziku koju mi razumemo, da ima jaku književnu scenu ovog žanra? Horor, naučna fantastika, mistika? A koliko sam upućena, nema. Ali postoji ta underground scena, kao i u muzici. Mislim, naravno, to su ljudi koji su manje poznati javnosti, ali knjige su im zapravo zaista fantastične i zaslužuju da se nađu, ne znam, svuda i da se prevode i ostalo. Iako mi je žao što smo zapostavljeni. Mi neafirmisani autori, mi manje poznati autori, voljela bih da se to nekako promeni, jer ja sam mislila da sam jedna od retkih koja piše taj žanr, međutim svakog dana sve više i više kako sam u tim Facebook grupama i upoznajem nove ljude, vidim da nas ima zaista mnogo i da su neki od njih zaista super kvalitetni ljudi i pisci. Voljela bih da nekako dopru do javnosti. Ali znaš šta je meni neverovatno? Da u sve te otežavajuće okolnosti koje itekako postoje, svi vi na kraju nađete način da objavite svoju knjigu. Vi svi nekako preskočite te prepreke. U čemu je tajna svega toga? Pa jedino možda u upornosti. I u tome da jednostavno se borimo da naše delo ugleda svetlost dana. Jel te, kako meni tinjala ta ideja, ja sam je sve više i više hranila i hranila. Prvo, tako što sam pisala u najobičnijoj svesti, pa prekucavala na telefon, na kompjuter. Jednostavno, mislim da je zaslužila ta ideja, koliko god bila dobra ili loša, eto, jednostavno da izađe iz mene i da je pružim svetu, da bi mi rekli ljudi šta misle o njoj. Kažeš da si počela da pišeš 2007. To je pre 12 godina. Tako, sad već 12, da. Da, jel umeđu vremenu si čekala izdavača ili si je nešto drugo bilo prepreka? Pa ne. Kad sam završila rukopis, jednostavno sam ga ostavila po strani. To što sam pisala po tim sveščicama i u kompjuteru, jednostavno sam na neki način i zaboravila i zaključala i rekla, sad sam te napisala, sad ćeš da spavaš. Ali pre godinu dana
mi se javila želja da ja to objavim. Ne znam ni zašto, ni kako. Tek pre godinu dana. Da, 2017. O Bože, 18. Da. Da se jednostavno, ne znam, oslobodim i da imala sam strah. Šta će ljudi da kažu? Ali, kao što malo pre rekao, bila ta ideja dobra ili loša, mislim da je zaslužila jednostavno da izađe. Pa dobro je da si za godinu dana uspela sve to da izguraš. I evo imala si umeđu vremenu i promociju, tiraž od 500 komada, nije mala stvar. Pretpostavljam da si ipak ponosna na sve to. Pa u neku ruku i jesam, ali uvek kudim sebe. Sve vreme govorim da može to bolje. A šta se dešava onda kada se knjiga pojavi? Šta je tada sledeći korak? Da li tada ide promocija, prvo medijsko gostovanje, prva reakcija čitalaca? I da li to uopšte mora da dođe ili tek tad kreće napor da se sve to organizuje? Jel to dolazi prirodno ili to moraš da se cimaš? Mora se cimati. Baš dosta. Evo, na primjer, ja sam počela promovišem knjigu u septembru, ona je izašla u oktobru. Znači, pre nego što je izašlo to štampano izdanje, kad sam dobila korice i to, ja sam već krenula tad da promovišem. Ne bi li zadobila publiku i ne znam, eto, čisto videla u kom smeru da idem dalje. Ako ljudi krenu da se zainteresuju čim izađe reklama na Facebooku ili tako nešto, onda bih ja znala, aha, tim putem mogu da idem i eto. Sad, ta borba sa medijima, sa, ne znam, ljudima i lošim komentarima, to je već nešto do čoveka. Sad, ja po prirodi ne trpim te negativne komentare, ali ne u smislu loša ti je priča ili loše si napisala, nego negativno tipa zašto se ti promovišeš, a još ti knjiga nije izašla. To mi je bio jedan od negativnih komentara. Ja sam rekla, pa hoću da promovišem svoje delo, jednostavno to nije zabranjeno. I šta bih još mogla da kažem? A da li izdavač stane iza tebe, da te podrži, da ti bude vetar u leđa u toj promociji? Pa da, naravno, koliko je u mogućnosti. Evo, na primjer, organizovali su mi promociju. Gde je bila promocija? U Betty Ford kafiću, to početkom decembra i zadovoljno sam vam došlo je. Da. Okej, ne baš dosta ljudi, ali došli su uglavnom skoro svi koji su mi obećali da će doći. I lepo je to da se čovek oslobodi tada i da krene da priča pred ljudima o svom delu. Jer sad, na primjer, ja idem sad kod vas i razmišljam usput šta ću da kažem. Zato što, eto, još uvek nekako osjećam strah da pričam o tome, ne bi li se zbunila, onda se setim, pa ako sam ja to napisala, onda ja znam o tome i da pričam. Naravno, i mnogo je bitno da stojiš iza toga, kada već i potpisuješ to delo. A da li smatraš da si s ovim knjigom na neki način ušla i na našu književnu scenu? Da si sada pisac u pravom smislu te reči? I je li tačno da kažu da si onda kada dobijuš prvi roman pisac i da to nema dalje filozofije? Ja smatram da jesam. Sad, da li je to od mene veliko ili nije, već ne znam. Negde sam pročitala da pisac nije pisac ukoliko je tek objavio jednu knjigu. A šta to znači? Mislim, ako majka rodi jedno dete, onda nije majka. Ali, dobro, okej, ja smatram da jesam. Sad, vreme će pokazati ljudi da li sam dobar pisac ili loš. A je li važno za pisca da se druži sa ostalim piscima, da pokazuje, da posećuje događaje, da, što bi se danas rekla, mada ne volim tu reč, čak mi izazovi da izgovorim, da networkinguje? Prepučujem. Pa kao da širi svoje kontakte, svoju socijalnu mrežu, da poznaje ljude, da bi, pretpostavljam, lakše se izborio sa svojim drugim romanom, ali ne u literarnom i umetničkom smislu, već u smislu promocije, da izađe na tržište sa narednom knjigom. Da, svako poznanstvo i kontakt je važan na neki način. Sad, mi pisci, uslovno rečeno, što se više družimo, nekako nam je lakše. Ja sad pitam svog kolegu ili koleginicu, a kako si ti prošla na sajmu, na promociji, šta ti je rekao čega da se pazim, kod koga da idem, kod koga da ne idem i tako. Eto, neki savjet i usputna podrška je super u tom smislu i tako da dobro je što se držimo zajedno. Da. Što se tiče samog procesa pisanja ove knjige, ovde postoji dvoje tih glavnih junaka koje si spomenula, to su dvoje tinejdžera, a postoji gomila drugih likova i sam taj svet koji opisuješ je dosta slikovit. Kako si se ti negde u svojoj glavi, kako je bilo živjeti sa tim likovima koje stvaraš, onda ti si na neki način odgovorna i za njihovu sudbinu i šta će da im se desi? Uvek me zanimalo kako se odvija taj proces u glavi pisca koji ih je stvorio. Nekad mi ih bude žao. Naprimer, kada sam trebala, uslovno rečeno, da povredim tu
glavnu, da kažemo, glumicu, Angelu, meni je na neki način bilo čak i žao. Ako sam morala da napišem da je ona plakala, da je povređena, u dubini duše sam plakala i ja, jer sam je ja na neki način stvorila i povezala se sa njom i sad kroz šta god ona prolazi, prolazim i ja na neki način. Tako da sa tim ženskim likom sam se povezala, sad moj glavni lik Leo, on je onako snažan i sve, njemu ne treba moja podrška ni ništa, on je već sam od sebe krenuo i da živi, da stvara i da se snalazi. Nekako, čudno mi je kada pričam o nečemu što je do pre, ne znam, nekog vremena bilo samo misao u glavi. Tako da na neki način drago mi je što su likovi oživeli. Da, je lep osjećaj završiti knjigu. Pa jeste i nije, jer nekako sve vreme me vuče da joj se vratim, jer ako je završim, onda se mislim možda sam nešto mogla bolje ili drugačije, ali opet postoje, kao što sam već rekla, mesta za ispravke. Kao i, na primjer, eto, drugi deo ili treći čak. Jel razmišljaš o tome, o nastavku? Da, u pripremi je drugi deo. Znači ovo može biti i trilogije. Ne znam, ako... Saga. Da. Da li si donekle inspiraciju nalazila i u kinematografiji? Jer smatram da ova tema koju si ti ponudila ovde, da je od strane mnogih reditelja lepo doneta, naravno u nekom drugačijem obliku, ali to je nešto što je vrlo atraktivno i za kinematografiju, ovakve knjige. Jeste, jako je čudno, ljudi kažu kao ne čitaju naučnu fantastiku, a jedna od najvećih dela, filmska dela, su zapravo tog žanra naučne fantastike, kao, na primjer, ne znam, Peti element ili Demolition Man ili šta god, mislim, to su sve dela tog žanra i kao kako ljudi ne čitaju, a gledaju filmove, u tome uvek čudilo. Mislim, inspiraciju ja sam pronašla, pošto je moj omiljeni film Vremeplov, taj film nekako kad god ga gledam ja dobijem neke ideje. Ne znam ni kako, ni zašto, koliko god puta gledala jedan te isti film, u meni se rodi neka ideja, upali lampica, možda bi mogla ovako, onako. Da, mada ima ovde svega, ima ovde i malo Blade Runnera, malo Planete majmuna, ima svega ovde, vrlo, kažem, slikovita knjiga. Je li teže za pisca da dočara dijaloge i odnos realnih likova ili da opiše prostor gde se to dešava? Ta deskripcija samog Polarisa, šta ti je bilo veći izazov? Prvo je trebalo smisliti, naravno, taj novi svet i sve kako bih to izgledalo. I sad kad već uđem u tu teksturu, onda mi je lakše da zamislim, na primjer, ulazak u neku prostoriju. Meni lično je bilo teže pisati razgovore ili ti dijaloge, što su već u nekim kritikama rekli da su malo usiljeni razgovori između likova. Sad možda zbog toga, zato što sam ja po prirodi nisam baš toliko pričljiva, pa ne mogu sada da nahranim dovoljno svoje likove da i oni pričaju, stoga su svi, eto tako, kao robotizovani, što bi se reklo. Ali dobro, opet i to može da se svrsta u stil pisanja. Zašto svaki stil mora da bude, ne znam, kao Dostojevski 30 strana opisuje Dobro, to je bilo i drugo vreme. Da, nije moglo baš sve da se zamisli. Nismo imali slike nečega što je daleko od nas pred sobom, tako da... Da. Uglavnom, eto, to je meni teže opisati razgovor. Da, ja sam se uvek pitao kako neki pisci to uspešno mogu da pišu u prvom licu suprotnog pola. To je meni teško. Da, i često su takve knjige bili i nagrađivane ozbiljnim književnim nagradama, ako recimo žena piše u prvom licu muškog roda. Uvek mi je to fasciniralo, kako uđu u tu nezahvalnu ulogu i dobro se izbore sa njom. Ja priznajem da to ne bih umela, najviše volim u trećem licu i da čitam i da pišem, zato što tad mogu da sagledam celu situaciju. Ako pišem iz prvog lica, onda moram da uđem u taj lik i nekako ne bih se prijatno osetila, delovala bi na neki način kao da lažem. Da. Gde može da se nađe ova knjiga? U knjižarama, sad, da li je samo u Delfiju ili u Delfi Laguni, nisam sigurna, nisam išla da proverim, ali uglavnom u Delfi knjižarama, Makart, kao i preko moje Facebook stranice i preko izdavača Nova poetika. Da, izdavač Nova poetika, Facebook stranica je? Polaris poslednji grad, roman Snežana Kanački. Dobro. Imaš li planove za neku dalju promociju? Šta pisac može da uradi nakon što ima tu jednu promociju? Šta dalje može da uradi za svoju knjigu? Pa dobro, sad jedino da, eto,
kako da kažem, prenosi te svoje utiske, da bodri druge, da bude prisutan na društvenim mrežama, jer zaista mnogo znači. Ali u isto vreme da ne bude i dosadan i da ne preteruje u tom samopromovisanju, jer neki ljudi, na primjer ako sam ja član 20 Facebook grupa i svuda postavim istu objavu, nekako će to delovati dosadno, jer su mahom sve isti ljudi u tim grupama. I sad, eto, može to da se računa kao jedan savet, eto, budućim piscima ili onima koji se preterano reklamiraju da malo to smanje. I ja sam u početku preterivala. Jer vidim jedna objava, 3 lajka. A videlo je ne znam nija koliko, to su grupe od po 20.000 ljudi. I onda shvatim, pa ako je taj čovjek već video u drugoj grupi lajkovao, zašto bi i ovde? I onda se tako dolazi do prezasićenosti. A smatraš li da to što vlogeri danas često, to jest blogeri, mada i vlogeri, ljudi koji govore pred kamerom na YouTube-u, da ono što oni kažu da je dobar marketing? Jer sam primetio da neke tvoje kolege pisci da su vrlo onako, da kažem, bliski sa određenim vlogerima i blogerima. Pa svakako znači. Mislim, sad, ta njihova preporuka, sve zavisi od toga koliko ih ljudi prati i koliko ljudi uvažava to što oni pričaju. Sad, ako neko ima, ne znam, 80.000 pratilaca, to znači da je, ne, da njegovu reč baš sluša 80.000 ljudi ili ne, to ne znam, ali uglavnom što veća publika, to bolje. Da, da. U poslednje vreme, da li imaš utisak da do tebe češće dolaze dobre ili manje dobre knjige? Pa sad, nekako mi se sad više knjiga gura pod nos, uslovno rečeno. Sad, na primjer, Čovek zvani Uve. Da, to je baš bestseller. Ali mene ta knjiga ne privlači, ne znam zašto. Možda zbog žanra ili zbog toga što je previše gurana pod nos ili tako nešto. Da, on je bukvalno izlazima svih knjižara i dalje, već duže vreme. Mada je dobar film, ja knjigu nisam čitao. Ja nisam ni jednu ni drugu, ni film, ni knjigu, ali s obzirom da je toliko baš forsirana, sve više gubim želju da je čitam. Ali, na primjer, neko ko, eto, možda manje poznat, ali isto tako mi je privukao pažnju, je knjiga od Ljiljane Šarac, Starija. Pošto se ona jeste reklamirala i... Ljiljana je bila moja gošća, znam da. Nakon romana, nije Stari, ali jedan drugi roman koji se dešava u Smederevu, zaboravio sam, ali znam Ljiljanu Šarac. Nikad sam te sanjao, ili? Ponovo sam te sanjao, ili opet sam te sanjao, tako. Da, evo, pozdravljamo Ljiljanu Šarac ako nas ikad bude gledala. To mi se sviđa, na primjer. Lep pristup publici, čitaocima, prosto te knjiga vuče da je uzmeš. Eto. To je nekako primjer dobrog marketinga. A sad, guranja pod nos, to... Da. Evo, za kraj ću te pitati, kako bi ti, recimo, nekome ko ima dilemu da li da čita Polaris Poslednji grad, šta bi mu ti rekla? Šta će dobiti čitajući ovu knjigu? Pa, verovatno bi onaj ko se sad odluči da čita, dobio pouku. A pouka je, mislim, skrivena u stranicama knjige. Sad, samo je jedna devojka do sada uspela da vidi o čemu se radi u toj pouci, a sad ostali, ne znam da li su samo prelazili preko stranice ili nisu, ali uglavnom ta suština koja se krije jeste u smislu toga da ta poruka dođe do ljudi, što većeg broja ljudi. Da. A i moći će da dobije prikaz jednog jako slikovitog i neobičnog sveta iz 28. veka. Da. Hvala ti na gostovanju. Hvala vama. Hvala svima vama koji ste gledali večeras emisiju Diskurs. Snežaninu knjigu Polaris Poslednji grad potražite u knjižarama.